every time you're skipping down the street. Think about the shoes upon your feet. Today it's a magic world when your toes uncurl. Sh-sh-sh-shoo, people. Sh-sh-sh-shoo, people. Sh-sh-sh-shoo, people. Cipelići. Cirkuska predstava. Popodne je i vreme za čaj. Cipelići su se okupili u Čarlijevoj bašti da bi ujedno porazgovarali o najnovijoj novosti. U njihov grad dolazi cirkus. Jedva čekam. Tako dugo nisam bila u cirkusu. I ja, mada sam odrastao u cirkusu. Trebalo je da tamo i ostaneš ako mene pitaš. Devetaru, to nije lepo od vas. Neka, znam ja da on to ne misli ozbiljno. Čekajte svi, imam ružne vesti. Pogledajte, otkazana je turneja. Baš šteta. Ne budite tužni, imam sjajnu ideju. Ajde da napravimo našu cirkusku predstavu. Glupi klovnu, a gde bi mi tu predstavu održali? Pa ovde u mom malom velikom šatoru. Savršena ideja. Savršeno glupa, misliš? Ja sam vojnik, a ne cirkusant. Neću da išta imam s tim. Baš ništa. Imamo samo jedan problem. Nemamo osobu za najvažniju ulogu. Zapovednika arene. Izvini, Charlie, reče li ti najvažnija? To mora biti neko sa jakim glasom, snažna ličnost. Nešto si hteo da kažeš? Mislim da sam ja prava osoba za tu ulogu. Kako se toga nismo presetili? Za nekoliko dana svi su pripremili svoju tačku. Predstava je zakazana uveče. Prvi nastup gradskog cirkusa. Dame i gospodo, dobrodošli u Cipelgradski cirkus. Naš program će otvoriti jedan talentovani duet. Pirueta i Skituljko. Pozdravimo Piruetu i Skituljka. A sad, dame i gospodo, nešto zapanjujuće i očaravajuće. Imam čast da vam predstavim neverovatnoga Šljapka. Hvala, Šljapko! Stanovnici Cipelgrada nisu nikad videli takve cirkuske tačke. Šerif je pokazao koliko je vešt s lasom. Nanolina je žonglirala. Šunjelo je pokazao uzbudljivu varijantu njegovog čuvenog preskakanja ograde. Čak je i Popkica Bebić imala svoju skromnu tačku. Dame i gospodo, mogu li vam predstaviti zvezdu naše predstave? Jedinstveni Charlie! Svi su oduševljeno tapšali. Briljantno, priznajem! Najbolji trik koji sam ikada video! Dame i gospodo, dečaci i devojčice, ovim smo došli do kraja naše predstave. Nadamo se da vam je bilo zabavno i da ćemo vas uskoro ponovo videti. Do tada, laku noć i lepo sanjajte! Sh-sh-sh-shoo, people. Sh-sh-sh-shoo.